pomenula tokom komentarisanja od strane žirija, takođe i ovde. Mićo, ko? MC Alex, pridruži mi se, molim te, ovde. I drago mi je da si nasmejana. Ako me usedeš, najebala si. Drago mi je da si nasmejana, da nisi dozvolila da potoneš, s obzirom da su najavljene neke kritike na tvoj račun. Pa ja sam očekirala iz nje, ali eto, vidjet ćemo, tako da. Da. Lepe su ti minđuše. Hvala, takođe i tvoje. Zato što imaju perije. Pa to je ovo. A to ne znači da smo mi kokoške, nego. Pa naravno. Ja kažem nojevo perije, nije od kokoške, nego je kao skupo. Skupo, malo skupo. I ja to isto kažem. Nemam iglicu, ja ću skinuti moju minđušu, što mi je žao da kvarim vaš styling, moj manji je mnogo bitan, izvoli. Hvala ti. Dalila, probušiš balon. Kombinezon je divan. Nije kombinezon, haljina, hvala. Ovaj je ovaj. Ovaj. Po Boga mi jeste. Hajde, prvi ili poslednji, kako ko gleda? Bravo! Daj meni papirić. Izvoli. Minđušu mi čuvaj. Sigurno. Ja, bolj. Redni broj. 27! A to je? Mogu da vidim. Stoja! Bela ciganka! Jako da sam ja izvukla! Ide flipa sli. Da, da, evo daj ti mikrofon. Ne bi zajebala. Aleks, ovo kao da sam ja pušila balon. Izvoli i srećno. Hvala, sebe će mi sreća. Ako si imala kritiku...